Pozdrav pragmatikosu. Da li Miroljub može da kaže kako da budemo dopadljivi ljudima, da ne kažem harizmatični, da imamo uspešnu komunikaciju sa ljudima? Pa vidi, prijatelju, ljudi će, ako si budala i ako se glupiraš i bajbunišeš, onda će ljudi da te ovako, bit ćeš popularan među ljudima, a ako hoćeš da budeš poštovan među ljudima, onda moraš da se eksponiraš kao neko ko zna nešto da radi, ko je čist, uredan i tako dalje. Mnogi će to sporavati, nazivat ćete svakakim pogrdnim imenima, ali svi ljudi kod kojih ima bilo bar malo pametnog i poštenog i čestog, oni će te uvažavati. Znači, moraš da radiš na sebi, da se svojim životom, svojim radom, svojim sposobnošću, svojom higijenom, požrtvovnošću, zdravljem, preporučiš drugim ljudima i onda će ljudi da te uvažavaju. Pametni ljudi će da te uvažavaju i svi oni koji imaju malo pameti u glavi će te uvažavati. A budali će da te ismejavaju, ovi koji su demonizovani.